Nakon Davida, Stefana i Dragana, petogodišnja Nataša Minić je četvrti mališan kome je čep izmamio osmeh na lice. Ona boluje od cerebralne paralize i tek nedavno je počela samostalno da stoji. Ovo je Nataša Minić, jel da, ispod toga, i ona je dobila ovaj četvrti sad tricikli terapeutski. Sve to je u dogovoru s roditeljima, oni kažu šta je njihovom detetu potrebno i onda se mi potrudimo sa kupljenjem čepova i u zavisnosti od vrednosti tricikla, toliko količinu čepova mi sakupljamo. Kad mi nju guramo od nazad, onda njoj automatski ovaj mehanizam pokreće noge i dobija tu šemu za vožnju bicikla. Ona će to ubrzo početi da koristi sama, znači ja 100% verujem da će to biti u roku od, ne znam, manje od mesec dana, da će ona to početi već sama. Tricikl je pravljen po meri, specijalno za Natašu, a uz njega su naravno došli i svi potrebni dodaci. Sad smo od njih dobili i kacigu, je li tako? Dobili smo kacigu i dobili smo korpicu da možemo lopte da nosimo, zato što ona jako voli lopte. Zahvaljujući količini od 10 tona čepova, koliko je prikupljeno do sada, akcija ima velikog uspeha. Za Natašin tricikle je bilo potrebno oko tone. Za Draganov tricikle je bilo potrebno 4 tone. Od samog početka koliko smo sakupili čepova je jako velik potreban trud, jako veliko puno odricanja, truda, strpljenja, ali polako, uz pomoć svih tih naših volontera širom cele Srbije i što zato ova akcija i opstaje. Kako bi potrebna sredstva stigla na prave adrese, Vanja, volonteri i čepovi prelaze dug, ali vredan put. Mi sakupljamo čepove, skladištimo ih, moramo da ih prebiramo, sortiramo po bojama, pošto se dobija veća cena za sortirane čepove i onda ih prodajemo. Znači, u zavisnosti od tržišta ko nudi veću cenu, s obzirom da je akcija u pitanju, dosta ljudi, to jest dosta firmi nam nudi veće cene. Udruženje Čepom do osmeha postoji godinu dana, ali Vanja se sakupljanjem čepova bavi već 5 godina. Mi smo akciju doveli na veliki nivo, pomogli četvoro dece, što je stvarno za nas ovako kao običan svet koji nema neka velika primanja, kojemu je to samo malo, eto, slobodnog vremena da uloži i nekom donese ovakav osmeh. Pa to vredi i odricanja i slobodnog vremena, vidite, ljubav.